Tolstoj je rekao da sve srećne porodice liče jedna na drugu, svaka nesrećna porodica nesrećna je na svoj način. O tome kako živi prosečna srpska porodica možemo saznati na osnovu vesti, članaka iz novina i činjenice da je Srba svake godine 35.000 manje. Ova nedelja je nedelja porodice i mi se danas nalazimo u Novom Sadu želeći da dokučimo u kom položaju se zaista nalazi srpska porodica i postavlja se pitanje da li i mi, kao ostale razvijene stabilne zemlje, možemo da promenimo nešto, da učinimo da naš natalitet bude bolji. Pitali smo naše sugrađane šta misle o tome. Da li smatrate da u Srbiji treba da postoji ministarstvo i da je neophodno ministarstvo za porodicu? Naravno. Zašto to smatrate? Pa mislim da bi trebalo porodicu više ceniti u današnje vreme nego što nešto drugo se ulaže novac, jer ipak porodica je ono što gradi ovu državu. I generalno, znači, ako bi se uložilo u porodicu i da bi bilo toj porodici lakše, da bukvalno ima više dece, da bi automatski država bila stabilnija i bolje bi napravila. To smatram treba. Uvek najbolje za porodicu. A zašto to smatrate? Pa neka sigurnost i, ne znam, briga za decu. Pa zato što treba da se više posveti porodici uopšte u državi. Problem što se tiče nataliteta. Ja bih podržala svakakvi vid ministarstava kad bi to stvarno radilo, ali je to izmišljeno radno. Počevši od socijalne službe pa nadalje. Zato što nema niko sposoban da održava ovo sve što se dešava. Porodice se raspadaju, nažalost se raspadaju. Što mislite šta je glavni razlog? Jao, ne znam, verujte mi, ne znam, da li je besparica, da li je ti interneti, telefoni, kompjuteri, strašno, znači, ali nažalost. Smatrate ipak da je neophodno? Naravno da jeste i to pod hitno. Kako pitanje, pa naravno da je neophodno, samo ne znam ko bi učinio to ministarstvo, pošto se porodicu ne gleda ništa. Nema interesovanja uopšte, ali nema ni pravih ljudi koji bi se bavili tim. Onda smo ti koji bi mogli, ne bi bilo interesovanja. Ajde! Hvala puno. Pa, kako da ne, porodica je ćelija društva, svega, Smatram da jeste. Zašto to smatrate? Pa zato što možda u nekim situacijama porodica ne može da se nosi sa nekim problemima koje život nameće kao teške ili lake i sigurno bi porodica značio neki pristup državi da bi rešio neki problem. Trebalo bi to. Trebalo bi sve u ovoj državi da se promeni na opačke iz korena. Iz korena. Hvala. Nema na čemu.